To je bila jedna igra, tako jedna zabava. Da. Ali se pretvori, bo me uzbilju i eto, dan danas ja ostadoh u toj priči. Hvala Bogu. Ali slučajno, stvarno, nisam ja to nešto mnogo želela. Ne treba mnogo nešto želeti i sve bacati na jednu kartu, onda se to i ostvari. Ali treba negde držati želju konstantno u nekom malom mozgu. A kako je bilo, pošto ste još kao sasvim mladi osjetili tu neku čar slave, ako je to uopšte čar? Je vas to nešto promenilo, neki vaš životni put ili... Jo, ja mislim da nije, ali to je tako davno bilo da sam zaboravila. Klinika 15-16 godina, svi zaljubljeni već u njoj. Nije, ali to je tako ušlo u moj život nekako spontano, neprimetno. Pa stvarno, kao kad kupite novi kaput, pa vam u početku malo vas, pa se on smekša, pa na kraju vam prijanja uz telo i tako i moja slava nekako prionula u život. Slava uz omekšivač može da se podnese. Ne, ali ozbiljno nije me promenila, mislim i nekako sam ja to lepo odradila, tu slavu i posle sam shvatila prvo da živim na Balkanu gdje to ništa naročito i ne znači. Sem, eto te prozivaj po ulici. A, eno je mala neda. A brzo ste osjetili i neku međunarodnu, tako da kažem, slavu i imali ste par godina karijeru, još kao 18, 19, 20 godina tih filmova. Kako vam je to bilo? To mi je bilo zabavno. Iskoristila sam da obiđem pola sveta, da naučim jedno tri jezika i shvatila da to nije za mene i da tu mnogo mora da se radi. Ste nekad pomislili možda bi mogla da ostanem negde pa da idem i u Hollywood i ovamo? To svašta mi je padalo na pamet, ali sam ipak shvatila da je bolje prvi u selu nego posljednji u gradu. I vratila sam se u moje selo zvano Jugoslavije. Bravo, moje selo, lepše od Pariza, pa jest. A jeste nekad imali neke uzore među glumicama, glumcima, poznatim, onako kad ste bili mladi? Jes, kad bi glumila s njim. Ne, bilo je ono, jao kad bi je samo upoznala, jao kad bi imala scenu. Ja sam više išla ka naginjala ka glumicama, jer sam ja pela tako da, dobro, reći ćete mi posle koje. Milena Dravić mi je bila ono, kad sam ja nju upoznala. Prvi put su nas vozili na snimanje filma Jutro. Ja sam došla kući i posle snimanja i posle te zajedničke vožnje i tamo i natrag do objekta, raspamećena. Upoznala sam Milenu Dravić. Ja, ona je tako divna, tako jednostavna, tako skromna, tako obična. I eto, pošto sam videla da slavni ljudi mogu i tekako da budu jednostavni, ja rešim da budem i ostanem. Nadam se. Jednostavno. Jeste, stvarno. Nedo, kakve filmove privatno volite? Da li imate neke omiljene reditelje, na primjer? Teške drame volim. Teške filmove volim. Ali dobre filmove. Volim kad me uzbude, kad plačem, kad me izmeste, kad zaboravim ko sam, gde sam, šta sam. To važi za svu umetnost. Volim sve što je teško. Kako ono kažu? Katarza. Dogodi se katarza u meni. Ja odgledam tuđu dramu i moje drame odjednom nestanu, jer shvatim da su beznačajne. Nedo, naš drugar na belom, on je tamo po imenu Matori, je vaš veliki fan i želi da vas pozdravi. Daj vam mu šansu. Da čujem. Znači, Matore, Ned Arnareć u to vreme bila svetska zvezda, brate. Tražili od Hollywooda do Bollywooda. Znači, moj omiljeni strane film sa Nedom je Shaft, treći deo, brate, Shaft u Africe. Evo ovde vidi Neda iznad šahta, vidi kako gleda ovog Johna Shafta. Neda u bikini po palubi šeta, a da je u bundi, baš bi bila šteta. Svidela se crncu, on bi da se druži, al ne da ga samo na kvarnjaka prži. Igra duplu igru, naša filmska diva, a Shaftu iz očiju seva vatra živa. Vidi kako samo lepoticu gleda, al središe njega naša gošća Neda. Sarema, repere, a? Pa eto, Medo, upoznali ste i Shafta, svaka čast. Kako vam je bilo na snimanju filma sa Shaftom? Pa, moram da priznam da je to bio stvarno ala Bollywood, Hollywood, kako god hoćeš, ili Bollywood ili Hollywood, ali stvarno sam se osjećala kao prava zvezda, ono, sa svojom prikolicom, sa svojim ličnim šminkerom, svi su me mazili, pazili, valjda tako treba. Mazili, pazili i zvali Neda. A je li istina da se... No yes, najsmešnije je kad prevodim svoje ime, ja ga prevedem sa no yes. Nekad no, nekad yes. Je li istina da ste, negdje sam pročitao na ovom snimanju filma Shaft Misiju u Africi, dogodila jedna emocija između vas i Shafta? Istina je.
Ne da sam se zaljubila u crnca. U crnca starijeg kolegu, ali on nije u mene. I onda je kako je moguće? Pa eto, ja bila mnogo mlada, samo sam iz prikrajka onako gledila. Tje? Pa došla devojka na snimanje, pa sam patila. Pa tako. Patila, patila. Hej, bre. Pa on znao da ste vi Neda Arenić. Nismo mu još objasnili. Nije normalno. Ali sam se raspitala, čovek još uvek glumi, nije napravio karijeru kao što je očekivao. I eto, to mu je kazna što mi nije gledao, a ja jesam u Jugoslaviji. Šopte, ako ovo gledaš. Eto, snimali ste sa Šaftom, ili vam žao što niste snimali sa James Bondom? I ovako je falilo. Ušla sam u najuži izbor. E, ja lupio, ne mogu da... U najuži izbor. I onda su uzeli neku Ruskinju ipak. Onda su bile zanimljivije. Ej, bre. Pa ne, ja sad ovdje sam lupetao pitanja. To što si ti spremio, to ne vredi ništa. Evo sljedeće pitanje koje ovo tačno ne znam. Jel vam žao što niste snimali sa Supermanom? I tamo nisam bio. Nije mi žao. Ne. Više sam tela James Bonda. To mi je bilo žao kad su mi rekli da sam ipak premlada i da izgledam suviše baby face, nešto su pominjali. I izabrali su stvarno jednu lepoticu rusku. Rusku. Onda sam malo otpatila i ta shvatila da bolje da sedim ovaj u Jugoslaviji kod kućice svoje i da gradim svoju karijeru. Apsolutno. Koji vam je omiljeni strani film ikad koji možete uvek da gledate? Amarcord. Eto. Hvala lepo. Idemo sada na reklame. Ne menjajte kanal Taš je naš. Pajven Republika, naša draga gošća Neda Arnerić. Nedo, u leksikonu ju mitologije piše san svih muškaraca od Vardara pa do Triglava. To kakve to veze ima sa mnom? Nek me sanja ko želi. Pa pod N. Pod N je. Pa pod N, pa svašta tu piše pod N još. Koliko vam je... Znam ja taj leksikon. Kupujem ja njega svim svojim prijateljima. Super je knjiga. Super je knjiga i lepa je ovako ko zastava. Stvarno je lepa knjiga. Jest. Ja sam čak i plakala na neka slova kad dođem, pa neki tako. Ja sam kupio tati za novu godinu, pa sam mu posle uzmao na čitanje, nisam ni vratio. I ne treba, nek tata kupi sebi sam novu. Izašlo je već treće izdanje, mislim, ili ne znam ko. Koliko vam je u karijeri pomoglo, a možda i odmoglo, što ste uvek važili za, da prostite, seks simbol i jednu od najlepših žena na našim prostorima? Je li to pomoć ili možda nekad i smeta? Ne, to je prijatno kad čuješ, a nisi svestan da si takav, eto, to je super. Za mene isto pričuje, uopšte nisam svestan. A ti nisi svestan, ja sam rešila da ti. Pa naravno da prija, samo što kad si klinka, znaš, ko što sam ja bila, onda sam ja strašno bila opterećena time da okažem da je imao kao nešto i u glavi, pa da sam talentovana i provedoh celu moju mladost zaboravljajući da me Bog napravio lepuškastom i zgodnjikavom i dokazujući kako sam ja intelektualka, mislim, i tu sam se malo pocepala na dva dela. Moja ličnost se pocepala na dva dela. Lepa, slatka, zgodna, šarmantna i ovde čita Platona i Hegela ne bi li dokazala da ona nešto zna. I mislim, to nikako nešto nije išlo zajedno, to se spojilo tek negde u 30. godinu. Tako da ne znam, možda i dobro, možda i nije dobro kad ti Bog podari tu spoljašnost. Da, znam. Ali bolje kad je imaš. Svi se sa radošću sećamo takozvanih golišavih scena u kojima se vi pojavljujete i evo želeo bih u ime svih da vam se zahvalim na nadahnuću. I koliko je tih scena bilo? Pa bilo. Recimo, otprilike, šta ti misliš, pošto znam da nemaš pojma. De, nemam. To tako se priča, puno golišavih scena. Ajde, kvar Miše Radivojevića, Alva Prazni kurvi. Jeste. Pa dobro, bilo i malo i u Ko to tamo peva. Dobro, ajde. A dobro, malo. Čije, dobro, ajde, nek ti prođe i to i... Šaft misije u Africi. I to je kraj. A ne, a nije bitan kvantitet, bitan je kvalitet. Vi jednom da... To je dovoljno. Ne, za Halovu Prazni kurvi Lordana Zafranovića, gde je bilo najžešćih tih erotskih scena, stojim 100%. Da je u svrsi. Apsolutno, bez toga ne bi bilo filma. Ovo ostalo onako. Može i ne mora. Može i ne mora. A lepše sam. U ono vreme. U ono vreme. U ono vreme je to potpuno deplase. Ili deplasirano. Da li je tačno da u filmu Ispravi se delfina niste koristili dublera i da ste zaista uspeli da preplivate kanal La Manche? Sorry. A recite jeste, nema veze. Jeste, plivala sam. Bravo! Ekskluzivno, bravo!